boka i induši. Večna je pamet. I kao što to obično biva, zaboravi se uvek na značaj šlaga na torti. A šlag na torti je treći današnji govornik ili centralni govornik, jedan od centralnih govornika, profesor dr. Ale Hračić, koji na ovom skupu predstavlja tri organizacije, RAS Akademiju, Pokret srpske sabornosti i Rodoljubivi sabor. Dakle, to je ono što maksimalno postoji, a to je 3 u 1. Pre toga, dozvolit ćete mi da samo dam reč najstarijem učesniku ovog skupa, preživelom dečaku logora Jastrebarsko, Vojku Rončeviću. On nije u stanju da stoji, pa ćemo morati ovde. Hoćeš da sediš? Dobar dan, draga braćo i sestre. Dobrodošli. I evo samo da kažem da mi, deca preživelih logora, ustaških logora smrti, još nismo dočekali neke stvari koje smo trebali dočekati odmah posle oslobođenja Jugoslavije. Ali nikad nije kasno. Tako da sada ćemo pokušati da ostvarimo ono što nisu naše generacije prethodne ostvarile. To je osnovno donošenje rezolucije ustaškog genocida. Sramota velika i za nas, i za našu vladu, i za naš narod. Da ne možemo da se setimo seni svojih ubijenih predaka. Stotine hiljada ubijenih. Ne samo da ne možemo sećati, da već tako često poništavamo, istorijske činjenice. Tako da evo vidite, posle skoro 80 godina mi tražimo sada da se donese rezolucija o ustaškom genocidu. I ne samo to. Nego ne usvajamo ni stvari, ne obeležavamo naša stratišta. Ovde retko ko zna, evo sad sam pitao Beograđane, da li znaju koliko je leševa ovde brutalo 1943. godine, leševa koji su pristigli iz Jasenovca? Niko ne zna. A tu je oko 10.000 leševa došlo iz Jasenovca, čamcem se nije moglo proći. Nemci su mogli da migriraju vodni tok da bi mogao rečni saobraćaj da se odvija. Tako da, mi smo narod, mi smo jedini narod koji iznedrio 5 nacija, što najgore, ovi konvertiti, najgori su neprijatelji našeg naroda, počeo od turskih vremena, počeo od manjerskih ispovesti, pa za vreme pre drugog svetskog rata, narod koji je primio katoličanstvo, prešao ustaše, da su najveći neprijatelji srpskog naroda i najveći koljači su bili. Tako, ali, mi imamo izgleda kratko pamćenje. Nećemo istorijske činjenice da postavljamo. Narod koji nema istorijsko pamćenje, on se lako konvertuje. Lako se konvertuje i najveće zločine čini prema sobstvenom narodu. I ovo sad znamo što nas je ostalo. U Hrvatskoj je bilo trećina stanovništva, bilo je srpskog porekla, pravoslavne vere. To je prešlo u katoličanstvo, ne najveći deo, ono što nije pobijeno, prešlo u katoličanstvo. Ja nisam ni znao, ja sam imao podatak od pre 10 godina, kaže da je u Hrvatskoj prešlo oko 30.000 Srba u katoličanstvo. Sad me ljudi ispravljaju, kaže nije 30, nego 60 do 70.000. Tako na mom rodnom Kordunu, ja sam sa Korduna, tamo je bilo oko 90.000 Srba na Kordunu. To je prostor od nekih 2,5-3 km. Sada je nas nema hiljada. I ovo što je nas je malo ostalo, mi ne gajimo kulturu sećanja. Tako, evo, čekamo ove rezolucije. Čekamo, a u međuvremenu donete su 3 rezolucije. I to, u Jerusalimu, prva u ustaškom genocidu, u Jerusalimu. Pa smo doneli pre par, tačnije 22. 23. aprila, čovjek, Erik Lutuč,
koji je osnovao institut za Jasenovac u New York. Osnovao je institut u New Yorku, došao je ovde, napravili smo konferenciju, međunarodnu konferenciju i doneli rezoluciju 22. i 23. aprila ove godine o velikom ustaškom genocidu. Moja organizacija, Dijana Budisavljević, mi smo isto doneli rezoluciju o ustaškom genocidu, a država još će ući. Evo moramo opet da protestujemo da se donese ta rezolucija, do duše. U ovoj rezoluciji veliku pomoć smo imali od ministarstva inostranih poslova i svaka čast ja im se zahvaljujem. Oni su organizovali najveću izložbu ikada u Ujedinjenim nacijama 2018. godine, januara meseca. Najveća izložba u genocidu u Ujedinjenim nacijama da je otvorena 2018. Evo sada vidite, vreme teče, naša skupština je 2018. donela i deklaraciju o zločinu u Srebrenici. Znači, Srbi kad čine zločine, jeste, to svi tu u Srebrenici, to sve bili vojska, kosovski muslimani. Tako da nama je da oborimo, da okrenemo ove ljude koji nam poče, koji kompromituju nas Srbe. Ja ne pominjemo imena, mogu ćete i vi pomenuti, da ne umanjuju broj naših žrtava, sveli su sa Republika Srpska donela je deklaraciju o ustaškom genocidu, gde kaže da je 700.000 ubijeno u Jasenovcu, Srba, Roma i Jevreja i antifašista 700.000. Ovi naši muzeji genocidu kažu od 80 do 110.000. I moramo te ljude da smatremo, te ljude je postavila vlada. Ja kažem sad, neka ministarstva rade dobro, nas pomagali, međutim, neka ministarstva oči gledu ne rade dobro, ni na ovo taj koridor, nego ovom protestom to čini. Ja vas molim da budemo jedinstveni i da se donesemo ovu rezoluciju. Genocid i da ove ljude, revidente ovih naših zločina nad nama, Srbima, Romima i Jevrejima, da ih uklonio sa tih mesta. Hvala. Kad je premijerka unutra domovna. Hvala, Čika Gojko. Kao što je on rekao, Čika Gojko je direktor instituta Dijana Budisavljević, a sada dajem reč profesoru doktoru Pavle Kuratiću, osvedočenom borcu kulture sećanja posebno za velikomučenike.